Nemoguća misija. Avion sleće. Misija počinje. Ajmo, odvedite ga kod inspektora. Sad što pusti? To je što smo... Da. Jedna ću karta. Sedi, sedi, pusti se. Ne znam zašto si dovedem. Ne znam. Ne znaš. Jer pa vidiš, rentgen je uhvatio da torba ti nije u redu. Da pa znam, ali ne znam šta je u torbi. Daj, sad ću da vidim. Uzmi torbu. Stavi to. Gotov? Izvedi sve iz torbe. Sve da. Kad si krenut? Jutro su 10, ali kasnije ovaj imam. Pa smo gledali u pola 12. Da vidiš? Kako vidiš u Beogradu? Živim. A živiš tu? Stavno ti zgunac, tako? Da. Dobre. Vidim šta imaš, šta je to. Priđi. Sedi. Sedi, sedi, sedi. Pusti se. Ajde, znaš što brinješ. Komedi. E, menjite mu torbu. Sad. Živo, brate. Oj, brate, hvala. Samo da, mislim što stojite samo po džepu na dnešnju. To je zanimljivo. Gdje treba ti? Nešto hladno. Ne, ne, neki nešto. Šta vam, močanik? Močanik vodi ili punjač. Prima nešto? Ne, u redu, ali su liče stvari. Ne, u redu, su liče. Neće. Ta procedura mora biti potresena. Ne, ne. Sada potresuju sve stvari, je što je to. No, vaša torba? Moja torba, dobio sam je... Koga? Na poklon od ljudi iz Pramonte. Kad sam bio u Crnoj Gori... Samo, ovdje ima nešto. Gde? Evo. Ili kod novu širu. Ne bi raspio. Sjeci. Kad si bilo? Kad sam bilo u Podgorici sa 25. 25. novembra. 25. žer. Bili smo sa bendom, svirali smo. To nosiš poklon nekom, nekom zamenu, šta radiš? Ne, ne, ovo ja sad koristim kao svoju torbu. Kao svoju? Da. Tvoja torba? Dobili smo, moja. Ti pakao torbu? Moja je torba. Ti si pakao? Pa da, ovo sam ja pakao. Nemoguća misija. Gde je tehničar? Sa rukavicu. Ovo je jebo. Lako, pa. Ovo je jebo. Sve je rukava. Si tehničar da dođe?
Ćemo vidimo. Vidiš šta je ovo, Marinko? Ja, verujte mi da ne znam šta se dešava. Pa čekaj, ko zna? Ja te lepo pitan čija torba. Moja torba, majka. I pitan ko je pakao. Ajde. Dođe. Pakao ga, imamo to. Neđe slikaš ovo. Šta je ovo? Ste otvorili i vidite šta je unutra? Ne. Slika prvo. Niko ti nije pakao. Devojka, neko, alo, alo. Ne, ne. Alo, uključi se, prati me. Ja sam se pakao. Znaš šta je ovo? Nemam pojma, nemam predstav. Glumac, nemoj da glumiš, ako si pakovao ovo, reći odmah šta je. Nisam ozbiljno. Ovo je ozbiljna stvar. Nisam, zaista. Pakovao sam torbu, ali nemam predstavu da je to tu. Znači, dobio sam, kad sam rekao torbu, 25. na poklon, znam i ime čoveka od koga sam dobio. Koga? Goran, gospodin iz Promontea, koji nas je zvao da tamo imamo turneju sa ovom grupom Flamingos i ovdje namiđeći. Torbu koristiš kao tvoju, je li tako? Da. Ti si je pakao? Jes. Iz Podgorice si s njom došao, nije ti neko zamenio nešto, sve vreme bila s tobom torba. Moje stvari su tu, da. Sve vreme bila s tobom? Da. Vadi. Ništa, mora polako da vadimo, onda ćemo nas to stavimo da slikamo ono sve. Slikat ću ti kako vadiš. A ti gledaj ovo da se šta se dešava ovdje. Hajde, ustani i prati ga. Znači ništa, sve čisto da bude. Oho! Šta je glumac? Polako, hoću ti sad polako da snimim to kako izlučiš. Gle, brate, pala nam roba, bre. Koliko dana nosiš tu torbu? Prvog sam došao u Crnu Goru. Kad si dobio? 20 koga? Sedi dobro. 20 koga? 25. novembra. Sve kao treba ti poverujem da sve vreme nosiš tu. Gospodine, verujte mi, znači, moj otac je radio u SUP-u i uopšte nikad nisam imao, znači, nikakvih... Pa to svi kažu, znači. Dobro, sve da ti kažem, ajde. Znači, reci nam šta je unutra. Znači, verujte mi da ne znam. Ne znaš? Nemam pojma. Ti si ostavljao neku torbu na sebi? Ostavljao sam je u sobi kad smo bili u Kotoru. Ko je bio s tobom? Bila moja devojka sam. I ona stavila? Kolega, dajte da otvorimo ovo, da vidimo. Ne, ona nije stavila, ne moguće da ona stavila. Pa dobro, ajde sad. Ne, ovo... Koliko puta si u zadnjih mjesec dana putao Beograd Podgorica? Sa ovom torbom sam znači putovao... Ovo više delo je, šefe. Je li? Kokain? Je li? Nastavi, koliko puta si putovao? Gledaj me, prati me. Putovao sam, ovo je prvi put da putujem sa ovom torbom, znači kad sam je dobio, došao sam u Beograd i prvog sam krenuo sa ovom torbom za Crnu Goru, jer smo ponovo tamo svirali. I ja sam imao sam tri svirke sa bendom i dve predstave, moje ja. Znači, sve to vreme torba je bila u Podgorici, smo svirali prvog. Tamo je torba bila u stanu moje devojke. Ajde sad lepo da kažeš kome nosiš ovu torbu. Ajde, ovo više ne igra. Ovo ima preko pola kila. Ajde. Se ne igramo više, da glumimo, ovo ti ne pozorište. Znam, gospodine. Ajde, lepo, kome nosiš ovo? Kunem vam se. Ma, pusti to, kuneš mi se, od toga nema ništa. Lepo da ne govoriš. Pazi, ovo je, vidiš i sam šta je ovo. Ovo ti je od 5 do 10 godina. Tako. Za ovo se dobio. Znači, 5 u najboljom slučaju se dobio za ovo. Znači, stvar je vrlo... Ajde, lepo, sve je bio lakše. Gospodine, verujte mi, evo, stvarno, ja nemam apsolutno nikakve veze s ovim. Znači, stvarno, nemam. Krenuo sam jutros iz kuće, čekao sam na aerodromu. Šefe, moram da ga slikam, sad da pošaljem Podgoricu kolegama. Ajde, stani. Boris mi je ove za transport. Stani. Zovi ih. Obavesti ih. Slikaj ga lepo. Da vidimo mi šta je. Profi, gledaj tamo jako. Dobro, sedi. Kako mi je da stavi? Tek neče. Stavi. Sedi. Uzmi Marinko, stavi. Dobro, stavi.
Sedi tu. Pa ne smije se. E, ne smije njega. Samo stavim, ovo. Si ga sliku? Moram da napravim s ovim, se vidi ovo. Stavim ovo što je noće. Sedi ovdje. Poslije ću odmah ove fotke. Sedi. Poslije ću fotke odmah ove pobjedicu. Odmah. Sedi, slikaj ga pa da nastavim ti. Dobre. Idem s početka. To je to ruk. Jest. Ko mi se nosio? Nisam nikome nosio, verite. Nikome? Nikome. Pa znaš ti koliko toga ima? Šefe, dobit ću i kameru iz dole da snimamo video sve. Viš koliko toga ima? Vidim. Šta ćemo? Verujte mi. Lakšaj sebi. Ja nisam ovdje da ti verim. Ja sam ovdje da čujem istinu. Gde ja vam nosiš kažem, to? Ja vam kažem. Evo, zaista. Da vam kažem. Jutro sam krenuo iz... Ajde ovako ćemo. Nemoj ništa da mi pričaš. Napiši. I potpiši se. Šta si radio od jutro? Si sigurno da je ovaj? Apsolutno sam siguran. Apsolutno. Znači ona nije? Apsolutno, nema šanse. Ona živi sa još jednom svojom cimerkom. Si rešio u nekoj grupi, kako ne, poznate mi nešto. Flamingus. Flamingus, aha. Znaš koliko vredi ovo? Ne, nemam pojma, verujte mi, znači uopšte se ne bavim tim. Ma ne mogu da ti verujem, kako verujte mi, poverujte. Mene interesuje istina. Alo, istina. Piši. Ja vam go. Piši. Ovo ti nije ni pozorište, ni televizija. Pišeš lepo, čitko. Znači, kad si ustao, šta si radio, da li je neko torbu dirao, ko je pakovao torbu, čija je torba, od koga si dobio, sve. Mesec dana nosiš torbu i ne znaš što je muče. Jebote, te pustite u priče. Što ne zamijeniš ovu ličnu kartu? Treba da zamijenim. Treba? Pa dobro, sad ti neće ni trebati. 10 godina, šta će ti? Ako malo odmoriš. Spreman. Pa misli se. Si svesno šta si ti uradio sad? Svesno sam šta mi se dešava, ali ja to nisam uradio. Znači, apsolutno nemam nikakve veze s ovim. Apsolutno. Znači, nemaš veze. Apsolutno. Proverit ćemo i to. Moje je da utvrdim. Da te pošaljem. Dalje, na dalje obradu. Novinari su šefe dole već okupili, nešto su nekoga vidio od vode. Dobro. Skonit ćemo ih sve strane, izvršimo... Naučit ćemo nešto na glavu. Izvršimo ga nešto. Javi. Izvršim. E, moj Marinko. E, moj Marinko. Gumac i bre, šta ti to treba? Da nemam ja veze s ovim, gospodine, verujte. No, to ćemo da vidimo. Pa pazi. Tako svi kažu. Ko za laže, što ne laže, rovo brate. Znam da sve kažu i znam da svi kažu, ali verujte mi, znači... Pogledaj bre, čovječ, alo. Ja ovo... Šetaš torbu, piši, ajde, piši. Nemoj puno da se objašnjaš. Dok te tvoj Marinko. Znači, u tvojom interesu sve je lepo, ne piši šta si od jutra se radio, sve je detaljno, nema ništa da preskačeš. S kim se video, sve, nek bude na to popio. Pa vidiš koja količina? Mi preko pola kila. Ti je. Mašala je dva momka što se našao pojem. Pazi, nemoj. Kako, kaj, čisti. Nemoj, Marin. Slava plata ko glumac, a? Malo pojačaš? A dobro, šta ćeš? Lija dok ne dolija. Ne, ja. I šta si desno? Što dobro prijatelj što ti dao torbu? Ne, upoznao sam ga Upoznao sam ga kad smo došli, znači 25. kad smo došli. Tek tako si uzeo, kao daj torbu, evo te sad. Pa ona je poklonio torbu i meni i Ognjenu Amidžiću. Stišaj se. Izvinite. Neću gleda da ti čujem. Znači tiho, lepo da te razumem. Poklonio je torbu jednu na odlasku za Beograd. Poklonio je meni jednu torbu, ovu. Dobro. I Ognjenu Amidžiću takođe jednu torbu isto. Piše pozadi Promonte kao dar od... Čekaj, ti sam tako uzeo ad hoc, znaš, daj, sad će ono malo da nosam.
Pa uzeo sam torbu, gospodine, koju nam je poklonio čovjek. Jebote, tako bombu mogu da ti dam. Jesi ti osjetio nešto sumnjivo u toj torbi? Pa ne, ništa, stvarno nemam ni... Znači, pakao stvari. Ne, ništa, ništa. Pa stvarno nemam običaj, mislim, nije mi na pamet palo. A danas si ostavio negdje torbu sam? Ostavio sam je, ali nije bila ni jednog trenutka sama. Na aerodromu moja devojka sedela za stolom, mi smo čekali dok je avion kasno. Nije to neko zamenio, čoveče, alo. Pa nije, moje su stvari tu. Znači, to je stalno s tobom bilo. Stalno je bilo od kad sam krenuo iz kuće. Proverite da li se drogira. Se drogiraš možda? Ne. Evo, uradit ćemo test. A, gdje moći se? Gledaj gore. Gledaj dole. Dobro. Ajde, skini jako sam. Skini jako. Sedi dole, skini košulju i vrli rukave. Jedan rukav. Ovo. Neke lekove piješ? Ne. Ne, a? Dole nogavice. Znači između prsti, znaš, ko kriju tako u vode. Ne, sigurno dole ništa. Ne, ajde, ajde sedi i drugim nogavice. Sedi. Šta treba? To, dobro. Odlično, više da ne ništa. Znači sigurno se ne drogiraš? Ne, ne. Sigurno? Ne, sigurno. Izvi čarap. Hoće da jedno, jedno je dobro. Među prsti se bodu. Jel imaš te? Nema. Dobro. Nema, obuci se. Džabe ti dobiješ. Ovo ti je ozbiljna količina. Sve je protiv tebe, brate. Džabe. Lepo, priznaj. Kaži, nema, nosim sva. Tamo, nosim ovamo. Olakšaj sebi, biti. Pazi, olakšat će ti, neće te rebnuti maksimum. Nemam, gospodine, stvarno šta da... Verujte. Dobro, ajde, završi. Stanje, šebe, oči mi ga slikam sve. Marinko, drži ovo rukama, molim. Da. Ovo za koga, drži ovo rukama. Pa zašto držimo? Samo da imamo za našu intenciju, ovo ti je... To tako ide. Takav je postupak i šta ti je? Ovo dobro, ali ovo nije moje, mislim. To ćemo da... Bilo tvoje torbe? Da... Gde je bilo? Bilo je ušiveno u dno moje torbe. A čija je to torba? To je sada moja torba, da. Nastavi. Prvične karte i pot. Skrati ovdje, ne pročita šta je radio, pa ćemo da ga sprovedemo, pa ćemo da vidimo šta je. Slušaj, opširnije izvedi da ćeš dati istražnom sudiji. Nama za evidenciju treba zašto smo ti priveli, tvoja izjava. I to, potiši se. Prvične karte, znaš na pamet? Znam. Možda će mi pročitati izjavu, samo da mi pročitaju izjavu da snimam. Dimo šta je to, samo ovdje. Pročitaj. Samo ovdje čakaj. Kaži kad može. Idemo. Ajde, Marinko. Jutros 6.12.2005. krenuo sam iz stana svoje devojke na aerodrom u Podgorici. Zelena putna torba stajala je u spavaćoj sobi. Spakovao sam je noć pre. Torbu sam dobio na poklon 26. novembra 2005. od Gorana, gospodina koji nam je poklonio torbu, radi u promontiju i organizovao nam svirke u Bijelom polju i Beranom. Torba je bila sve vreme sa mnom. Mislim na jutro. Jel ima novinara napolju? Sve puno, svih listova. Stavite mu kapu. Rinko, sljedeći je postupak. Moram da te vežem. Lisice, stavimo lisice. Digajte se. Ajde, ustavim. Šefe, ja se javim od ove pomerove novinare, da ih nekako zavaramo. Morat ćemo stavimo kapu za novinara, da se ne vidi ili pak je javno. I dole u kola i nek ide do palate s kapom, znaš. Nemoj mu skinemo kapu do palate pravo. Jel mogu da vas pitam nešto? Možeš. Da li ću moći da telefoniram? Hoćeš kad dođeš u palatu pravde, javit ćeš se tvom advokatu, već kome. Ja nemam advokata, mogu samo... Već kako, šta i... Telefon ide. Telefon ide sa mnom. Javit ćeš se, možeš da dišeš. Možeš samo. Dobre, si navuku. Sve. Idemo. Možemo. Idemo. Ajde, neće ga prepoznati, ajde. E, moj Marinko. Ajde, ne boj se. Nemam pojma. Opet ti, verujte mi. Alo, ja nisam ovdje da ti verujem. Samo problem.
Uvedite ga u kola. Krećemo. Brinko, šta će ti tu u životu, druže, glumaci, poznaci, ili... Gospodine, nemam veze s tim, verujte. A nadam se da ćemo to moći... A tvoja torba ima? Dobro, vidjet ćemo dokaže. Nekako da dokaže. Dobro, jasno, jasno, nisi krivo se ne dokaže. Šta ćemo? Dobro, da nalazim. Da popustimo, nema kude. Nećeš da bežiš, ali tako? Ne, naravno da neće. Dobro. Marko, 12 ljudi te prati, ne bi. Ne bi. Polako. Daj tu ruku tamo. Daj, moj Marinko. A kako, nema potreba, sve imam, nećete mi pola kilograma droge u... A dobro, aj sad, nismo trebali da nađemo. Pa naravno da ste trebali, samo... Nisi mogao neki pošteniji posao da nađe. Ima dobar posao, čoveče. Ima dobar posao, ovo je popularan, jebote, šta mu ovo trebao? Dobro, fino to je, fino, momci. Momci, bit će i nagrada za ovo. Ovo prvi gleda. Svaka čast, šefe, svaka čast. Druže, strada, show biznis, jebiga. Nema droge na sve strane. Droge, čuj droge, ajde za svoju upotrebu, ali ovo je preko pola kilo evra. Truje omladinu i decu. Ajde. Tašno. E, Marinko, Marinko. Sada uvijek im to šok, neću da priznaš. Šefe, da mi predamo i pa ne prijade. Ma da, ne, mi smo naš posao. Pa to, mene boli ovo sveće. Predamo istražno sudi, kad dođeš u Palatu pravde, imaćeš pravo na jedan poziv, pozovi koga hoćeš. Znači, moj ti iskren savjet, da nađeš dobrog advokata, pa onda u prisustvu advokata daćeš izjavu sudiji za prekršaj. Yes. Pa nek ti je Bog na pomoć. Da li ja mogu da pozovem, pošto ja stvarno ne znam i nemam neke kontakte s nekim advokatima. Dobro. Upravo prolazimo pored vas. Da li ja mogu da, znači, da pozovem roditelje moje, pa... Brinko, možeš da zoveš koga hoćeš. Što iskreno, ne znam koliko će ti pomoći, tebi treba dobar advokat. E pa, ako roditelji znaju nekog, još bolje. Za ovo se dobio od 5 do 10 godina. Ma zabiva, ne gine. Znači, 5 godina ti je minimum, batice, sa bilo kojim advokatom. To dobro. Šta sad? Ali to će treba da misliš ranije. A ja ne mogu da mislim o bilo čemu kad ja ne znam šta se dešava, da li me razumete, da li shvate kako, šta se odvija u mojoj glavi, znači. Pa dobro, shvataš ti kako se mi postavljamo prema tebi. Mi smo tebe uhvatili sa drogom u tvojoj torbi. To su činjenice, znači ništa na pamet se ne govori. Niko nije hteo da te namesti, ništa. Lepo je rengen bio, rengen je uhvatio nepravilnost na torbi. Torba u prisustvu, znači, pazi, bile su dva carinika u mom prisustvu, znači ništa nije bilo, čisto sve, pronađeno je, šta Marinko? Šta je pronađeno, Marinko? Pronađena je droga. Molim. A recite mi, je li mogu da vas pitam nešto? Možeš. A zašto me nisu zaustavili u Podgorici? Ne znam šta ti kažem. Možda si imao vezu dole? Ti ideš iz Crne Gore, nosiš to iz Crne Gore. Možda si prošao kod tvog čoveka. Ja sad raspolažem sledećim činjenicama, rekao sam ti šta. A to ćemo još da obradimo, da vidimo ko te propustio dole u Podgorici, kuda si prošao, gde si čekirao kartu, kako to već ide. Da će mi to da nađem. Ali ovde, brate, nisi mogao da prođeš. A i mršava ti ta priča da ti neko dao torbu, to ti je mršava priča, ti kažem ja. A to je istinita priča, a to možda potvrdi ko? I taj momak čiji broj isto imam. Imaš ga u mobilu? Da, taj momak koji mi je dao torbu. Dobro, dobro. Kako ti je dao torbu? Dao mi je kao poklon meni Ognjenu na aerodromu, pre nego što ćemo otići za Beograd. Marinko, Marinko, vidiš ti koliko ti je šuplja priča? Gospodine, šuplja ili ne... Ja vam pričam ono što znam i onako kako se događalo. Dobro, evo, ajde sad ti razmišljaj koja je na moj način. Da uhvatiš tako nekog, da bi oporao ovu pričicu. Ja sam u torbu, tako znaš ja nosim. Pa naravno da ne. Naravno da ne. Pa onda, molim te, pusti te priče. Ja vam pričam ono što ja znam. Istina me interesuje, Marinko, istina. Jesi ti privođen, a nije? Ma gde sam privođen? Čale mi radi u 29. novembra. Si pirko malo da si koristio? Drugice, tako lagane, travice, tako. Nikad. Nikad. Adi, Marinko, negativan publicitet nećeš moći da izgubiš. Nažalost, znaš kako će ovo kop bomba ima, da do večera svima na svim
televizijama da bude. Trojite ga malo, bre, ljudi. Znači, 5 godina? Koliko godina? 10 godina, 12 godina? Ozbiljna je to stvar, glumac, diluje. Opušten, sad to ti je Miša, kako da se opusti, sad nema, da nemaš... Pa čekaj, šta će se, možeš promeniti nešto? Nema za to. Pa moram da probam nešto. Pa naravno da ćeš da probaš. Mogu da... Možeš samo da probaš. Da stojim ovako da kao... Da pusti da se neko... Nemoj da ti teško pada ove procedure. Ne, ne, znam. Ako mora da ideš, ti si kriminalac, koji hoće u švercu preko pola kilograma kokaina. Ima tome. Koja vrednost? Ma ne znam, ne, pojma. Ne znam uopšte, znači nisam u tom, u tim pričama, znači, ni 1%. Dobro, vidjet ćemo. Šta si samo kurir? 1%, ako si 100%, znaš koliko je čisto ovaj kokain? Možda je samo kurir, šef, možda nosi za nešto. Ja nemam pojma. Slušaj. I šta znači čistni, nečistni? Pa, Mrinko, nemoj te priče sad, ne znam šta je kokain i ne znam šta je čisti. Dobro, znam šta je kokain, naravno. Nemoj ni tu priču, smolim te. Igrala se, deca. Da li ja mogu da okrenem dva... Slušaj, Marinko, ti prvo nemaš puno prava sad u ovoj situaciji da nešto tražiš. Znači imaš pravo, rekao sam ti, jedan poziv. Koga ćeš ti zvati, to je tvoj lični izbor. Dobit ćeš telefon. Pozovi, obavesti. To je to. Nisi u poziciji da ti nešto sad tražiš, da li možeš. Ne može ništa. Zašto večeras imam predstavu, pa eto. A, Marinko. Na duži rok će zaboraviti na predstavu. Dobro, može u zatvoru da radi predstavu. To? Ako pronađe sebe. Stavimo lisice, evo stižem. Ću i za leđe, ili kako? Stavimo za leđe lisice. Za leđe, samo... Samo odpusti. Lepo, ruke se. A nemoj jako da mu zatežeš, nema gde. Znači, ovo je za njega palata pravde. Izvedite ga iz kola. Jeste pravi? On jeste. Jeeeo. Marije, sedi. Sedi, Mariko. Be stari, ja rekao, Kotor mi je neko podvalio života. Ej, no. Ala, vera. Vrh, full. Alo, brat. Haos, kolaps, brat. Da, brat. Pola kila kokaina na aerodromu. 600 grama. Uši... Jači, gotovo, brat. Ušiveno u dno torbe. Pola kila kokaina. Vadim svoje stvari, čoveče. Gledam. Misli se da
Haos, sve, full, nema. Skini se da vidimo da se ne bodeš. Ja rekao, bre, ljudi, bre, nema veze s ovim. Skine čovjek, bre. Nema veze. Nema, brate, od 5 do 10 godina. Znači, gotovo. Šta ti pite, ljudi? Jebeš. To je moj haos. Eto. Ne, idem, brate, idem brate, na reanimaciju. Sam. Znači, ovo, čao, ovo. Da se roh... Ovaj, ništa, idem, pa ću da se napijem. Aj. Prvo bio šok, kao, bre, otkud, bre, čovječ. Onda vidim njih dvojicu. Znaš, navode me kod gospodina, ne... Nema zajebancije, znači ja... Ali ne znam šta da kažem. Kad govorim ono što jest... Ne, gotovo je. Znaš, oni dolivaju, ono, ja šta... Čudi me od dana. Ajde, kao skidaj, vidimo da se ne bodeš. De, ja meni uliven strah od narkomanije. Znači, ono, čaleta iz mure, znači. De, više... Ponašam se bolje prema murkanima nego prema, vrate, nekom predsjedniku sada dođe, majke. Onda gledam sad ove stvari danas, moram da javim da otkažem predstavu, da me nema, već da zaborave na mene, čao, bre. E, promeni liču kartu. Onda čale tu. Ja, neću da mučim više. Kao, ali vrh, okay. Mislim. Super si bio. Svaka čast. Moguća misija.